Ministarstvo odbrane Vlade Republike Srbije saopštilo je da je preduzeće Milan Blagović Namenska Lučani doniralo ovom ministarstvu 55.000 litara alkohola, koji je deficitarna komponenta u proizvodnji sredstava za dezinfekciju. Donacija ovog preduzeća namenjena je za potrebe ruskih timova koji dezinfikuju prostore zdravstvenih ustanova u Srbiji u cilju suzbijanja infekcije koronavirusom. Cisterna od 25.000 litara alkohola, koncentracije 95,38%, upućena je u fabriku Prva Iskra Barić na dalju preradu, gde je ranije, 23. marta, već isporučeno 30.000 litara alkohola. U borbi za zdravlje i živote ljudi u Srbiji, firma Milan Blagović uplatila je i 10 miliona dinara iz sopstvenih sredstava u Fond za borbu protiv zarazne bolesti COVID-19, navodi se u saopštenju.